I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft Hunger Games. Ovo je četvrta epizoda po redu, evo nas u ovom lobiju za Hunger Games. Čekamo da igra počne, evo dole vidite koje mape, evo ga neki patak kralj. Evo je neki lik ili likuša, to sad trenutno ne mogu da provalim. Trebalo bi za otprilike 30 sekundi da počnem, pošto ovdje piše da će da počne za 60. Sad piše za 30. The Survival Games 2. Mislim da znam koja je to mapa, to je jedna mapa sa vozom, nisam siguran. Evo 10 sekundi do početka. 5, 4, ajde više. Da, pogodio se. Jeee. Evo ga patak kralj pored mene. Sad ću ga zezim. Skači sad. Ići ću ovamo. Trolujem igrače. Moram malo da izsecam. Evo da imam ili ima u ovoj kućici nešto. Nije baš ovo kućica, što me ne... jedan. Znam da ovdje gore ima čest. Zna i on. Mršvinjo. Jel mene to neko zeza ovdje? Šta se desilo liku? Komu skinuo HP? Glupa svinja. Mam štete što nemam moći. Ne štete što... imamo brodić, možemo da odemo na neku ostavicu. Nemoj da kraftiti igru, šteta što mi sad ne treba. Kad mi treba ne mogu nikada ga nađem, a kad mi ne treba u svakom ćošku po jedan. Jel ima ovdje u cijelom ovom prostoru bar jedan chest? Da ja kažem jupi je nisam toliki baksus. Vidim likom na svakom metru. Yeah. Ok, sad možemo već malo krenemo. Damage. Jel ima ovdje nečeg? Nema. Ujedno tam neki likovi! Beži! Što
Meni uvijek mora da se desi da me neko juri. What the fuck? Yeah. Awesome ich trollolololol. Ne. To nije trebalo da se desi, ali sad da vidim ili ima nešto na ovim planinicama. Uvijek su svi čestovi kad ih javi. Evo ga još jedan crafting table. A da mi treba, nikad ga ne bih našao. Znači 5 sekundi do deathmatcha, to ja znači da snimim 5 minuta. Nije loše za početnika, šanse. Ja sam mogu, imam ovo da napravim supu. Trebaju mi pečurke sami i onda imam mnogo hrane, pošto jedna ta supa daje 4 bataka. Popunjam, to ne daje. Ja. Je li ima ovdje nečeg? Evo ga čest. Daj Bože. Obogatio sam se. Obogati. Čest na vidiku. To već nije toliko loše. Šta je tamo je kao neki brodici i neki likić. I imam čamcu. A taj likić je bio na taj brodić i pokupio sve čestove. Je li ovdje nešto? Ušao sam u top 4, ali mi je armor full. Mač, naravno ja imam dijamantski mač. Da, imam i luk. Imam i ovi štapiće da ih gađam kad mi ne stanu strele. Gotovo ne. Moram da palim. I to da palim u većem stilu.
I na ovaj terajn su naravno svi često vidjeti. Tu nećemo da provjeravamo da se nisu često i resetovali, nisu. Izvinjam se što malo čutim. Sad snimam. Top 3 je 60 sekundi do dead meča, jao majko mila. Da, ja sam ih preživeo. Ali sa takvim marmorima svi da krenu na mene. Ajde, kaži da se često resetovali da pokupim nešto od mode. Kako već nije pokupim. Flint. Ja. Kad bi se sad resetovali, ja nađem još jedan iron. Pa možda i preživim prvih 10 sekundi. Jednog lika sam video kako izgleda, prvog nisam. Imam drveni mač, i ovo imam drveni mač, jel mi to mene zezate? Jel na ovoj mapi ima toliko malo čestova? Imaš drveni mač. Evo da vidimo samo ko će da se pobije. Kako foliraju ljudi, majko mio. Evo ovaj lik je pobedio, to je bilo i realno malo. I to bi bilo ljudi to za ovu epizodu, mi se vidimo u sljedećoj, vi ne zaboravite da lajkite, šerate, komentarišete, posjetite kanal Packe Stories i pozdrav!